Emisija Šetam i pričam uživo iz dvorišta osnovne škole Goran Ostojić u Jagodini. 28. memorialni skup Goran Ostojić je u toku i evo možete da pogledate, sada će biti padobranskih skokova. Atraktivno za sve one koji su ovde. Čeda Vučićević. Malo nazad. Ide. Gospodine Vučićeviću, 25. memorijal Goran Ostojić, potpukovni Goran Ostojić ovde u Jagodini, u dvorištu škole Goran Ostojić. Ovo je jedna lepa i duga tradicija. Kako je vi komentarišite, kako komentarišite uopšte ne znači? Ja komentarišem da je to jedna vrednost koja mora da se neguje, na kojoj treba da vaspitavamo ovu našu omladinu, a Jagodina je poznata kao grad koji neguje tradiciju i poštovanje prema žrtvama rata, pa zato i radimo sve ovo. Nije samo ovde Goran Uporan, ovde je i Aleksandro Jakoviću i tako dalje, tako da Goran je prvi među jednakima i okupljajući veliki broj ljudi, poštovaca like i dela, i Goran i 63. padobranske brigade i svih naših heroja, mi pravimo jedno sećanje koje je sve više uzelo maha u Srbiji i vidim da je bratstvo Ostojića iz Crne Gore došlo ovde, mi smo bili njihovi gosti prošle godine, došli njihov predsednik Skupštine opštine Žabljak i održat će prigodan govor ovde u sali škole za vreme akademije koje će biti danas od 1 sata. Jako mi je bitno što je to sportsko-kulturni događaj i koji podržava grad Jagodina, lokalna samouprava. Gospodin Dragan Marković Palma je uvek izrazio veliko zadovoljstvo što imamo takvu manifestaciju i evo ovaj broj i gostiju i državnog sekretara koji će dođe i zamenika ministra odbrane i Vidoja Kovačevića, predsednika veterana i niz zvanica koji će biti ovde govori o tome koliko je to dobilo i maha i ima značaj. Imamo padobrance, imamo polagane venaca, svečanu akademiju, koji je još ovde prisutno, šta ste se pripremali od programa za danas i za naredne dane? Evo ovako, bila je pre svega likovna kolonija, dece, do 50. dece je slikalo na temu naših heroja, zatim polaganje venaca će biti sad posle padobranskog skoka i svečana akademija da ćemo izvesti i neke pesme uz gusle i dosta pesama koje su napisali naši crnogorski pesnici o Goranu Ostojiću. Takođe, imamo u hali utakmicu, goalball se zove, to je paraolimpijska disciplina, prvi put u Jagodini, slabovidi i slepi igraju, što je jako atraktivno i zanimljivo, to vodi Nemanja Jovanović, a u nastavku pomerili smo zbog žalosti rock koncerte i ono koji su planirani za bajkerske skupove, oni će biti od 10. juna i planiramo turnir u šahu kao stolnom tenisu i plivanju. Bajkeri su tamo koliko sam vidio. Da. Tu su bajkeri, oni su došli da ispoštuju kao i obično, ali oni će tek imati svoj skup. Oni su uvek bili lojalni ideji patriotskoj i tako dalje, ono što predstavlja ova manifestacija.
Evo, bio sam intervju koji smo pozajmili od KCN televizije dopisništva u Jagodini, čuli smo Čedo Vučićevića. Evo, samo još malo da pogledamo koliko je ovde samo naroda. A sada, ne znam, Čedo, bit će skokova, ali tako? Da, čekam. Čekamo. Oko koliko sat? U 12 sat. U 12 sat, da. Dobro, to... Za 5-6 minuta. Za 5-6 minuta. E, toliko za sada iz osnovne škole Goran Ostojić u Jagodini.